Darko, plasman u drugu fazu, cilj ispunjen, kako si video preliminarnu rundu u Splitu? Pa iskreno ti kažem, što ti kažeš, cilj je ispunjen, za nas je to u ovom trenutku najbitnije. Što se tiče Splita, mislim da smo pokazali to što smo i hteli i da sve što smo obećali pre polaska u Split smo uradili, a to je da ćemo dobiti Island. To je bio i najveći cilj za nas i tom pobjedom smo u stvari obezbedili taj plasman u drugi krug. Sve nam se u stvari poklopilo, pobjeda Švedske protiv Hrvatske i hvala im puno. Ne znam kome više, Šveđanima ili Hrvatima, ali dobro, hvala im u svakom slučaju. Naredni rival, svetski vice šampion Norveška, sad onako rasterećeni malo idemo u naredne mečeve. Pa iskreno ti kažem, mislim da idemo rasterećeni u te mečeve, da pokažemo šta znamo i šta možemo. Daćemo sve od sebe u ta 3 meča protiv Norveške, Francuske i Belorusije. Jedino što mogu da kažem jeste da ćemo se borimo pa ćemo da vidimo šta nam Bog da. Kako je povreda? Dobro, hvala Bogu, sve je okej sad. Šta je bilo? Koleno malo, ali sad nije ništa strašno.